U ovoj kući bili smo pre samo 7 dana. Tada je Božo Luković nemoćno gledao svoju suprugu, za čiju bolest je koristio lekove iz inostranstva koji su do tada stizali poštom. Međutim, carinski propisi Republike Srbije ne dozvoljavaju isporuku lekova na ovaj način, ali nakon emitovanja našeg priloga našao se način da se pomogne ovoj bespomoćnoj ženi. Moram se snalaziti, ali nemam financija toliko da ja idem svaki mjesec ili dva u Sloveniju i da nabavljam te lekove, pa bi zamolio državu, carinu, sve koga, da to opet prosledimo tako preko pošte da nam dolazi tako. Da živimo još, da živi neku godinu još, da je produžimo života. Jer mnogo lekova nema koje su na listi ovde. Isto taj lek, neki Gutron neđe iz Grčke, treba da se naruči. Pa Mandopar je, to je kao zamena, ali joj ne pomaže ništa, ali ga nema već 2 mjeseca u apotekama. Tako da nema, znači, ona smrt ili to mučenje gledat pred očima, to je to. Kako bi došli? Ja sam zvao nekad telefonom, nije se niko ni javljao. Dok niste vi to, sad se javili i lepo su sve, znači učinili su, poslali sve to. Zahvaljujući razumevanju državnih organa, ova žena, bar na trenutak, ublažit će bolest koja je pritiska godinama. Rado, je li bolje? Malo bolje. Malo bolje? Malo bolje. Mnogo bolje. Čim možete da pričate sa nama? Teško pričam, sviva mi se sinusi u grlo. Pa me to smeta, ne mogu da pričam. Ali vaš spasonosni lek je stigao? Stigo je. Hvala Bogu. Dakle, situacija je mnogo bolja. Bolja situacija, mogu sad da ostanem malo. Uz veru u njeno zdravije sutra, Božo je danas u kući sve. Produžena ruka koja radi sve kućne poslove i pomaže joj da lakše prebrodi dan. Kao mlada. Kao mlada. I dobro se snalazi. I snalazi se, da išam, učio se da perem, da ribam, da usisavam sve što... Jel Rada ne nalazi mane vaše kuće? A nikad nije. Naučila me ona kad pokaže što treba. Propisi postoje, međutim, ovoga puta opravdano je napravljen izuzetak, kako bi Rada bar malo lakše podnosila teret svoje bolesti. Pa šta me vezuje? Zato što je volim, eto. Pa znači mora, ko će? Ako ne, ona meni ili ja nju, ali ipak mi valja kad dođem kući da ima s nekim da popričam malo, da se zanima da pričam i to. Šta će drugo? Jedan papir uvek fali, ali kao što ste videli, rešenje postoji. Ljudski život ipak mora biti iznad svake zakonske procedure.